u, koja voda, brate, ovo se reka pribacila. Šta je frka, mislim, šta je ovo? Šta hoćeš ti? Šta hoćeš, šta za mnom ideš? Nisam ja peder! Mačka je mačka, mačka ima noge, one brale, da to grebe. I posle se drugi sjebe. Ua, karovi! Jedem pijeski, brane, evo, pripremio sam sandvič, brane, s sirom, brane. Kako se osjećate danas na sajmu za žene? Odlično. Brane! Kako se vi osjećate danas na radnom mestu kad držiš to? Brane! Što si agresivan? Pa te žuriš? Brane, ode u bastionu, brane! Zdravo, druže! Ne daj se, generacijo! Ove što te čeraju, koji jebe mater! Ovako se ne rađe, brane! Jer moraš iza leđa, zato što kad lažeš ne možeš u oči gledat.